Duško! Duduško! Slučaj nestalog zeca, to jest mene. Čuveni mađioničar Alabama danas u pozorištu Bižu. Čuveni mađioničar Alabama danas u pozorištu Bižu. Izvinjavam se, šefe. Baš mi je nestalo šargarete. Neka hvala. Ja ovde živim. To je moja kuća. Da. Slušaj, šefe, jer ja stavljam plakate na tvoju kuću. Jel ti razumeš? Jer ja stavljam plakate na tvoju kuću. Jesi čuo za privatno vlasništvo? Uprosti mi, prijatelju. Da li voliš pitu od kupina? Ne. Rekao ste pitu od kupina? Baš glup zec. Pokazat ću njemu. Alabama. A sada iz potpuno praznog šešira. Pogledajte, ja ću pritisnuti jedno dugme i vidjet ćete. Pogledajte, izvadit ću živog zeca. Šta? Molim. Pogledaj ko je? Ti. Ja. Nisi očekivao da me opet vidiš? Kaži. Molim te, odlazi. Upropastit ćeš mi tačku. Idi, skloni se. Znaš šta? Slušaj se, ja ću ti pomoći. Pokušavao si da pritisneš, izvadiš zeca iz šešira, jel da? Rigare, bruta. Hop! Pokušaj da me namamiš šargarepom. Šargarepa, da. Hajde, izađi, dobit ćeš lepu šargarepu, slatki zeko.
Nemám ga. Naprotiv, imam tebe. Dame i gospodo, za moju sljedeću tačku potreban mi je dečak iz publike. Ja ću vam asistirati, gospodine. A sada ću pokušati da provučem mač oštar kao žilet kroz korpu. Nemaš se čega bojati, to je trik. Mačevi ne ulaze. Budi miran. Da li te mnogo boli, sinko? Zbogom tebi. Farewell to